Koje? Koje sreću? Ne čujem te. Da ne ide u školu. Da ide u školu? Ne, da ne ide. Pa.
къде се учиш, бе? Чути, не съм добре. Първо те боли. Добре ли са кришки? Аба не. Добре ли са кришки? Šta? Dobre su. Dobre su. Evo jedan ovaj kolo ono što nije uvijek. No što ti kaj, ne, ja vidim to. Kako gleda? Gleda. Ja te ne slovala. Što se podizalo? Čekaj, gušno. Stavljamo. Ovo, čajci mi tako rane. Kad se podigne, onda se vrti, onda se podigne i onda se Uvek ovo čak i ručko. Da stače? Evo, dvoje da stavimo tamo. Stojimo. Ovo ima kriški. Imaš kriške, mleko, imaš to malo pirema dole, mešano kupljeno. Kriški ču. A? Kriški ču. Sa šećer ili ne? Sa šećer. Eto dobro. Ne treba da ovo polako. E pa, Samo tako zvao. pa šta te briga da dobro? Ono bolje, meni i ovako ne mrzi. Ama verujem. Ja ću čujem na kladionicu, čas. Neću da postavim. Šećer si si prevati za nje. Gde šećer? Ako ti je malo kibla, ima mleko. Ne treba. Mami, isključit će se. Biće kad dojde ima ovo, ima ono. Mi smo završili, poslije izladimo napolje. Može li napolje na ulicu? Alo, bilo, nego da bi stepno. Ne treba na matematiku, sad da izvaše. Ne treba, možemo korak oproći. Koja ne znam, ja rekao sad idem do kladionice, pošto je početi pola jedna. Kaj, ti da snimamo zato? Znam. Upuću, spravno.